Pozdrav ljudi, ja sam Alisa Gamer i danas je tu sa nama Lazar koji iz prošle epizode i da, link u deskripciji je njegov kanal i da, hajde da počnemo. Ja ću sad njemu poslati friendly battle, draft challenge kao što vidite radimo po prvi put na mom kanalu i hajde da krenemo, ne znam, hajde. A ti si na vezi, bre! Ja sam mislila da ti nisi na vezi. Aj to ćemo. Znam da sam sada pogrešno izabrao, ali ajde to ćemo. Ajde to ćemo. Pa dobro, ne mora da mi pričaš šta si uzeo. Hvala ti na minion hordu. Sad mogu da imam 9 minion horde. Mislim, jednu minion hordu sa 9 miniona. Uzeo si Sparkija. Hvala ti za Dark Princa. Ja imam Princa i kad spojim Dark Princa i Princa, katastrofalno ispadne. Pa koliko sam ti ja to skio? Peku si mi dao. Dao si mi peku. Dobro, barem nije si uzeo za tebe. Ali te zezno ovaj Spirit lupio onako ovaj Brennan Tower. A ti si uzeo izgleda Royal Gianta. Umjesto peke. Pa ti ne znaš koliko si se ti zezno. Bolje bi ti bilo da si uzeo, kako se zove bre, peku. Nego nema veze, bolje za mene. Vidiš šta mi uradio Royal Giant na kulicu? Ništa, definitivno. Evo, sad će peka izgleda malo da ti zavoli kulicu, pa mislim zavolio je. Brate, hvala ti, thanks na peku, braćela. Sad će da igramo još 2 runde ili 3 ako, još 2 samo. Da, imate i draft challenge na njegovom kanalu. On je pao iz arene 7, ne znam ni ja zašto. Pa normalno da ću ovo da uzmem, ljudi. Šta bi vi uzeli? Pišite dole u komentare. Druga borba, prva karta. Šta biste vi uzeli? Nije legendary karta, ali uzeo sam neku drugu legendary kartu. Epic je karta. Thanks za Hog Ridera. Evo vidiš koju sam kartu uzeo. Pa normalno, ko će da uzme Skeleton Army umjesto Execution? Thanks. Nije, pa više nije thanks. Nisam ti ništa ni uradio, pošto nemam šta da bacim, pa moram ovo da bacim. Svaka čast. A umjesto koga si uzeo tog đavola? Mislim to što ću ja sad zaustavim, umjesto koga? Sada to? Da, ljudi. Pišite malo komentari, bre. A ti mali da šuć. Još malo, falilo je malo da ti uništi sekul. Jes. Evo ti garc, ja mislim da će zaustave to garc. Jest. Pa imam, brate, 2 dobra protivnika za tvoju Skeleton Army, tako da se kaže, protivnika.
A da, pa to, i Baby Dragon isto to. Dobro odradio. Ups, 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 ups. Znači, ljudi, vidjeli ste da sam slučajno postavio ovdje Poison. Evo ljudi, Lazar je prekinuo vezu kako ja znam. Ne, sad ako mi zakucao na Tauber, ja sam ga najebao onako žešće. Dobro. Ne, ljudi, dobre. Znači, ljudi, pišite dole u komentarima šta radite ovog dana, da li ste dobili neku ocenu u školi i tako to. Budite malo pozitivni, ne kao ja. Svaki dan sam na kompjuteru. Mada mi se pokvario. I GG, igramo još jednu partiju i to će bude to od ovog klipa. Izvinite ako je malo klip kraći. Mislim, bit će oko 9 minuta klip. Što da radimo? Hajde prihvati Lazare. To ću da uzmem naravno Zep. Fireball. Vidio da je malo pričam kroz DOS. Ali sad pričam normalno. No, sutra. Ajde. Šta je, izgleda si dobio Executioner i Goblin Gang. To mi je lik peku ponovo. A malo pre ste... Wow. Da. Džabe ti braćala Goblin Gang, braćala moji. Braćala, džaba ti kao... Ma džaba ti Roberto, džaba ti kao... Dobro. Ne peva se. Ovih dana se ne može pevati. Ti klika. Majmun. Ups. Hog Rajdera i Peku, što je dosta dobro. Skinimo se dosta helpa. Ej. Wow. Dobro. Ja mislim da manje sam mu skinuo kao što sam znao da ću mu skinuti manje. Kao da sam znao da ću mu skinuti manje. Da ja pričam bre. Imamo Zep i Tornado za neke velike, Tornado za malo veće trupe, a Zep za manje trupe kao što ovu ubivam onako. I da, u sredinu i... Ne! Daj, ljudovi. Znao sam da je imao Goblin Gang. Kao da sam znao da je imao onaj Goblin Gang koji mi ne stvara probleme, ali baš ni malo. Tako da to je dobro što mi ne stvara problemčiće. Da li si mogao da se zapucaš u nešto gore od jednog skeletona? Sad ću baciti tu čisto peku. Da mi princ ne bi udario, ali da, definitivno si to morao da uradiš, jer si smradina. Znaš koliki si ti smrad, brate? Znaš koliki si smrad, brate? Ej, wow! Top! Hog Rider! Ljudi. Yes! Dobro. Više sam mu skinuo nego što je on meni, ali ima glupog minera kog ja definitivno ne volim. Nećeš, braćela! Dobro je, braćela moj, braćela si ti moj, braćela. Da li si ti moj, braćela, da
Ali sad ti moj brčala. Wow. Da li sam ja realan? Dve peke. Da. Dve peke, dobro vidite, dobro čujete onako. Majmune. Good što ti kažem. Zaštite mi tvoj skeletić. Znači, ljudi, izvinite ako sam malo čutao, ja sam glup pa se ne sjećam, ali to je bilo to od ove epizode, mi se vidimo u nekoj sljedećoj, to bi bilo to od ove epizode, kao što sam rekao i